Često ljudi što imaš šta se radi, ja sam Juka s kanala Juka. Dobrodošli u novi video. Današnji video je sponzorisan od strane Temu strance. Opet su mi se javili, opet rekli naruči sebi stvari u vrijednosti od do 280 eura. Našli smo neki prirodni ambijent gdje možemo da prezentujemo neke produkte za preživljavanje. Šta sam to sve naručio, pogledajte, a vi iskoristite ukoliko ste novo pečeni korisnik Temua i napravite novi akaunt i skinete aplikaciju. Imate sve uputstva ovdje, sve ću vam napisati. Koristite moj kod za dodatne vaučere i dodatne popuste. Znači obavezno, ali naglašavam, kupone možete dobiti samo ako ste novi korisnik. Nemojte pisati gluposti, Juka, skemao si me, skemao me Temu. Ne, nije. Nego ako si novi korisnik, skineš aplikaciju, registruješ se, možeš iskoristiti moj kod. Šta nam treba za preživljavanje? Znači preživljavamo sa stvarima s Temua. Tako ćemo i nazvat klip. Šta nam treba sve za preživljavanje? Na preživljavanje je prvo šta vam je potrebno je dobra garderoba. Šta imamo tu? Naručili smo jednu jaknu. Jakna jedna i jedna... Imam osjećaj kao da nisu isti ton. Kao da su različiti proizvodi, jebi ga. Jakna neka termalna, specijalna jakna. Sad, pošto je na polju nekih 4 stepena, kod mene je baš relativno hladno, odo sad na brzinu ovo da obučem pa da vidim mogu se pofalca da li je toliko toplo. Glupo mi bilo sad tu da se preslačim, oblačim. Sad ću da vam kažem odmah review, pošto je na polju jako hladno. Prvo ova jakna, kao što vidite, ona je onako multifunkcionalna, znači možete ovdje da je vidiš, da oslobodite i da, to sam sad odmah skonto. Znači da vam vjetar ne potpiruje. Imate i ovo ovdje, to vam je za sunce da vam ne bije. Generalno ste u ovoj termalnoj odjeći zaštićeni od raznoraznih efekata vanjštine. Međutim, imam jednu zamjerku. Temu je zakazao, ovo nije došlo u jednom tonu. Ovo je visoko kvalitetna hlača. Znači ove hlače su visoko kvalitetne. Sad ne znam koliko su kvalitetne u smislu da se čovjek rasteže, da kleče ovako, da razumiješ kako se ponašaju i tako, koliko propuštaju vlagu i tako dalje, ali mogu reći da su izuzetno toplije i dosta toplije su pantole od jakne. Birajte dobro, ja sam uzeo 2XL-a jer znam da su Temu stvari onako, iako imate opciju da vratite besplatno, znači dostava je besplatna i da vratite besplatno stvar, birajte da ne morate to da radite, birajte stvari koje su za broj veće nego od vašeg konfekcijskog broja. Lače su 10 od 10, sad zbog topline generalno, one su 10 od 10, ali ova jakna, evo vidite kako izgledam, ova jakna jeste topla, ali recimo vidio bi ja da je sad -6. Imate dosta džepova da ostavite razne stvari za preživljavanje, ovdje nož i tako to. Ova jakna ima enormno puno džepova. Možete šta god hoćete da stavite ovdje. Čak ima džepove, ja mislim i pozadi. Evo vidiš, imaš džep i pozadi. Sljedeće šta imamo, trebamo da se zaštitimo od nekih padavina. Imamo tu jedan nešto nalik šator. Obre, ovo je velika cerada, šta je ovo? Interesantna, nisam se nadao da je ovo ovoliko. I sad ne znamo, recimo, u zavisnosti od situacije koje se nalazite, jednostavno možete da koristite ovo, ali sad ću ja improvizovati jednostavno. Kao što normalno bi improvizovao i da sam u divljini, sad bi ja improvizovao ovdje, bi vezao negdje. Ja bi ga ja kao izviđač sad ovdje, ne znam da miješam ove čvorove, ali ja mislim da ovo neće. Kurac ruže. A ovo vidiš nije dobro. Pa jes na mrtvo, neće drugačije. Tako. Ok. I ovaj onda drugi dio ovako obotaš oko drveta. A tebi treba 4 komada, ili? Meni treba 2 strane i ovako ću da napravim padinu, kosinu. A ovdje ćemo da stavimo grill i da... Evo ga, imamo još. Ovih bi trebalo da dođe malo više, iskreno. Iskreno, po meni ovih treba da dođe malo više. Vidi se da je aluminijum, što je dobro, znači jednostavno je lagano, ovih treba da dođe malo više. Znači, zamjerka odmah, ali jebi ga. Ljudi, ovo su vam stvari za preživljavanje sa Temua. Razumiješ? To. Ja mislim da je to. Da. Sad, vodi ga. Bitno je samo da vam ne kisne na vratom. Znači, šta je bitno kod preživljavanja? Broj je Nummer 1. Ne smije da
kisne za vratom. Znači, Nummer 1. Ne smije da kisne. I ima ovih, mada bi ja ovih poklonio ljudima, stavio dosta više. Ali to je to. Jako su dobre. Eto, to vam je to. Ljudi, odite vam. Znači, šta je bitno? Bitno je da ne kisne. Znači, ovo je vjerovatno, jebi ga, sad nemamo kišu, ne moramo dokazati, ali bitno je da ne kisne. Mislim da je ovo dobra odluka, znači što sam ovo naručio. Ovo je izuzetno dobra odluka. Sad ćemo da vidimo šta ćemo dol postaviti. Imamo ni termalni DK i toga sam naručio. Ovo su vam ljudi emergency blanket. Znači, ovo svaki ima u prvoj pomoći, međutim, ja sam naručio ovako ekstra da imam i da isprobam. Da vidim kako će to pomoći da se malo obloži dole. Sad ćemo da vidimo kakva je ova folija. Svi znate ovo, to je termofolija. Hoćemo da vidimo kakva je od koristi kakve. Mislio sam da je veće, iskreno. Ali zato ako imate 5-6 dobrih. Međutim, kako se koristi, sad ćemo još jedno otvoriti. Sad ćemo otvoriti ove drugi boja. Vidite što sam dobio. Nego, ona je izolator, ali samo s jedne strane, odnosno ne propušta toplini da ide vani, a ne da izolira drugoj temperaturi da ide unutra. Odnosno, temperatura, recimo, vidite, ovo je hladno, ja ne znam šta pričam, možda sam pogriješio, u svakom slučaju. Ovo je jako dobro ako staviš na sebe da se ugriješ. Znači, zamislite sad, Juka je, recimo, sad otišao u neku šumu u Švarcvaldu i izgubio se. I sad Juka nekim slučajem nema ništa. Juka može ovako da ako pokriješ se i prezimiš. Nije prezimiš, bitno, ne možeš ti spavat. Znaš šta je fora u preživljavanju? Preživite. Ne moraš ti spavat. Evo vidite, ovako preživljavaš i tako. Jebem te udbino, jebem te dimnjak, jebem te prozori i vrata i ove table izregulisane. Eto ti ga, na! Ovo možete koristiti dalje za neke egzibicije, ali je jako, kako bi objasnio, toplo je. Nije toplo, nego kako bi te... Ne znam objasniti. Neki je izolator, nešto. Ovo, evo, mene je ugrijalo. Ono mene ruši, vidiš, gleda me. Sunce, evo vidiš, zrake mi smetaju. Ono mene ruši. I sada šta imamo? Imamo jedan mali roštilj. Što da ne, jebi ga, što ja sad ne bi ovdje meso neko pojeo? Da vidimo. Nebo je nebo, šuma je šuma, priroda je priroda. Ljudi, vidiš ovo. Ne seri. Pa ovo je odlično. Šta je bre ovo, kako vidi ovo dobrog roštilja, ba. Šta je ovo? Evo vam ljudi grill. Nema tu šta. Grill je sastavljen, evo ovako, skontali smo. A gdje ovo ide? To ide, to ti držiš u ruke. Da bi vjetar dolazio, bravo. Ovo se ovdje gore vatra naloži. Da bi ovdje vjetar dolazio, pogledajte ovo ljudi. Ovdje se vatra naloži, da bi gore vjetar dolazio, ali ne mora biti jaka vatra. Ma treba ovdje biti jaka vatra. I što ljudi, sad ćemo naložiti vatru. Imamo neko meso, kupio sam neki steak. Pa ćemo naložiti vatru, pa ćemo sad testirati ovaj grill. Za grill vam ljudi treba drvo. A kako ćete drvo? Pa ova sjekira. Multifunkcionalna sjekira, morate i čekić eksere sa njom da kujete. Multifunkcionalna sjekira dođe u ovoj zaštiti. Ja mislim da je ovo vrhunski proizvod. I ekstremno je oštra. Što je oštra, druže, ovo može piklat čovjeka s ovim. Nadam se da je jaka, pošto ovo izgleda neka dobra kuvana plastika. Gore isto može nešto da se zakači. Sad ja ne znam zašto služe ove mjere. Pitaj Boga zašto je ovo. Ovo je za neke šarafe da možeš odvrtat, vidi. Možeš odvrtati šarafe 14, 12, ključ. Možete koristiti kao ključ multifunkcionalno i možete koristiti kao eksere. I za meso je ovo dobro. Cak. Znači mnogo dobra stvar. Ali šta ćemo mi? Mi ćemo malo cijepkati drva i koristit ćemo bukvalno ovaj karton da upalimo. I proturit ćemo ovo ovdje, pošto je vjerovatno to tu namijenjeno. Ovo služi za ovo, bre. Za sitne, ne? Pa sad ćeš vidjeti.
Samo ovo je, brate, teško drvo, vata. Evo, Liridon kaže na betonu ide lakše. Ali Liridone... Opa! Polako je na betonu, mogu ja i na betonu, nego... Da. Silu odbija. Bravo, Liridone. Znači, dobra je sikirica, nego ne valja u zemlji. Ne mere, zemlja apsorbira udarce. Da, bravo. Mekana zemlja, bravo, Liridone. Nemoj mi tupit sikiru. Sikira je vrh, ljudi. Uglavnom, sve tople preporuke. Imamo kremen. To će nam pomoći. Kremen isto vidite koliko košta. Sad, na koji način se ovo pali, vidjet ćemo. Uglavnom, možete da ga stavite namješten je tako da možete da ga nosite oko vrata. I da ja mislim, trebalo bi biti da je vodootporan. Ovako oko vrata nosite. Trebalo bi biti da je vodootporan. I ovo se sad, ljudi, ovo je metal, ovo je neki grafit, šta je? I ovo se trlja i kad se trlja, Evo ga. Upalio je. Nakon koliko? 2-3 Moramo što prije ovo da se razgori ova vatra. Da bi nam napravila žeru, kontaš? To je gotovo, to je planulo. Evo ga, ljudi. Ne znam koji je ovo metal, ja sam mislio da je to neki kremen ovo. Ovo je vrhunski proizvod, ali frustrirat će vas ako vam ne bude suh papir. Imate ovu, znači, sad ja ne znam kako je sad ovo, kako se ovo sklopi Uglavnom imate ovu torbicu, kasnije sklopite tu torbicu sve kad završite, ali sve u svemu. Mi ćemo sad da ispečemo neko meso. Ovdje već imamo jednu onako čuturicu. Baš onako praktično. Čuturice su poznate po tome, znači imate tu cijenu. Ukoliko vam se sviđa ova čuturica sa ovim vojničkim dezenima, kako se to zove ova boja, nemam pojma. Sad ćemo da vidimo kakva je voda. Mislim, došla voda s temu uz ovo. Wow. Bilo je bi dobro da je termalna. Ali nije, ne verujem. Ali, obavezno. Kad ovak neđe roštiljate i preživljavate u šumi. Preživljavate, kuda ideš preživiti. Imate vodu, uza se ne radu. Jebi ga nešto izmakne kontroli, ufatim i celt, ja uzmem, otvorim, polijem, boli me briga, razumiješ? Ali ovo može se odmakijeti od vatre. Ovo će ufat celta, druže. Ovo će nama plant. Ovdje nam šator. Imate ovdje da zakačite za kaiš. Znači ovdje da bude konstantno, mada mi je onda to nekako polu nepraktično. A možete također i da vadite kompletnu situaciju odavde. To je jedna obična bidonka, od 2 litra piše, vidiš, tas. To je to. Znači obična bidonka od 2 litra. Ovo bi sebi ovako usput da imam ponio. Ne moram preživljavati, ovo je dobro usput. Ali ova oprema nije samo za preživljavanje, ovo je za lovce, ribolovce. Znači, za ljudi koji vole tako prirodu, izaći u prirodu, pogledajte, termalne, vidite ovo je mokro, ali ništa nije probalo unutra. Evo, mokro. Hladnoća jest probijala kad sam bio na koljenima, ali ništa vlaga unutra nije probalo. Meni je noga suha potpuno. Znači, ovo je broj 1 do sad za mene. Sjekira je ok, kremen je ok, ali trebaš prakse čovjek da se za njim. I na kraju imamo također, ovo su oni pogriješili, ja sam mislio da dolazi neka oprema uz ovo. Oni su pogriješili, ja sam mislio, pošto je bilo onako, primjer, ovo je neka taktična, ko level 3 gepek. Uglavnom, taktička, što kaže, tactical case. Možete unutra stavite, samo sekunda, možete unutra stavite razne stvari. Sad, ne znam ni ja, ovako upaljače, telefone, uređaje, baterije, šta sve trebate, razumiješ, možete da stavljate i poredate unutra. Možete ovako da povežete, da stegnete i tako dalje. Uglavnom, nije loša stvar. Da, to pokaže. Ovo ja mislim ide uz nogu. Meni se čini ili uz ruku. Da. Uz ruku. Ili dole ili gore. Ne. Ja mislim da ovo ide tako nešto. Ili ide ovako nešto. Vidiš, ovdje ima čičak. Sad zašto služi čičak?
razno razne survival stvari možete ovdje staviti, iskreno. Pošteno ovdje možete razno razne survival stvari da stavite, cijenu također imate, link imate u opisu. Ja sam mislio da na slici dolaze stvari. Znači, pažljivo čitajte također na temu slike. Znači, ja sam mislio da na slici dolaze te sve stvari unutra, međutim došla samo tašna, meni se svidilo nožić, ovo, ono, sve živo, kompas unutra stoji, sve. Ja sam mislio da, da torbica je onako stabilna, uredna, jest. Bilo bi dobro da su napisali da li je ovo vodopropusno ili nije i vidite imate kao dosta ovdje prtljaga, to je isto mnogo bitno. A tu treba da se malo onako, što se kaže, postavi. Vi kad preživljavate, ovo je više kemping situacija, a vi kad preživljavate, jer ti možeš napraviti situaciju i na kako zove, i na zemlji, mada na zemlji je teže naložiti vatru, pogotovo s ovim kremenima. Sad ćemo da vidimo. Drži, drži. Dobre, dobre. Da, hoće. I kako lepo miriše sve ova drva. Vidiš, od ozdo ulazi zrak. Za roštilj, evo, testirao sam od do, bukvalno. Nema potreba kupiti ovaj roštilj. Jedino baš ko treba, ovako u autu da ima konstantno, pa ono, razumiješ, dođe na ideju, ide neđe, razumiješ, a ne smije da loži vatru, ne smije da rizikuje nešto, to ok je stvar. Ok je stvar. Ali sad ekstremno da preporučujem, ne. Nema potrebe. Ne znam koliko je sad trenutna cijena na Temu. Možete pogledati dole, ali nije loše. Mislim, za ovu cijenu, mislim, što očekuješ? Ovaj je gotov. Ovaj je gotov. I ovaj isto je gotov. Ima dosta dima, sad ćemo s šikirom da ga režemo. Evo ljudi. Isto dobro. Ali onaj drugi ostaje malo glup. Drugi ti jedi. Mislim je to gotovo. Taj ukus, a? Pomina pod. Ljudi, mi preživljavamo. 92. je. Imamo da testiramo, ljudi. Sad kad smo jeli, vjerovali ili ne, Voki Toki. Ili Toki Voki. Dobijete u paketu sve. Dobijete punjače. Dobijete to. Vidite to. Navrnete gore antencu. 2 komada dobijete. Sad ne znam na koliko udaljinu mogu da funkcionišu, na koliko razdaljinu funkcionišu, ali ne znam, sad ćemo testirati jel ovo uopšte radi. 5, 4. Na istom kanalu morate. Vidite sad ovo. 1122, 2222, 1122, dobro, ništa. 3, 7, 4, 5, 6, 7, Jesi čuo nešto kad 8, pričaš? 7. Mora na istom kanalu da bude. Znači ovaj kad kaže 7, ovaj 7. 122, 22. Slušaj, 22. Moraš sa strane ova velika. Sjeća se. 1, jel radi? Da, radi. Jo. Još uvijek se čuješ. Sad radio. Sad radi. I već smo na 100 metara, nije 100 metara. Pa tako nešto. Radio radi. Radi. 1, 2, 3, testing. Ma još uvijek se čuješ dobro. Kako šta ima, kako svoj? Pa super, tvoji kako su? Ništa ljudi, ovo bi vam preporučio. Ovo me stvarno sad jebi ga, ipak je ovo kineska stvar. Ali stvarno ovi dobri su, mnogo su dobre, mnogo. Baš se čuje kako treba, vrh.
Znači radi perfekt, imate po kanalima ga možete namjestiti, imate, jednostavno se namjesti. Uglavnom ovo je stvarno vrh, ovo preporuke, znači cijenu, imate sve u opisu, sliku, šta sam već postavio u videu, sve imate u opisu. Znači lampu dobijate također za preživljavanje, tu je za preživljavanje, outdoors, gadget, obični gadget, normalno. Ima još jedna, evo je tu. Tu odmah imamo torbicu. Imamo za konvertir, znači stavite 3 obične ove AAA baterije, konvertira se u jednu veliku i to je to, imate USB kabel za punjenje, unutra imate punjivu bateriju, dobijete uz lampu. Gledajte, znači ovo je bolesno. Gledaj koliko teška, da uzmu u ruku. Znači otvorite, evo koja baterije idu. Evo koja baterija ide. Aha. Ova velika, ona baterija se puni, vidite kolika ide baterija. Ova se baterija puni. I plus rezervno. Da, imate, ono vam je ukoliko vam crkne ova baterija, onaj vam dio služi, znači možete da stavite 4. Ne, 3 idu, pošto je 4,5 volta baterija. I da znate, na ovu lampu možete ugrijati ruke, ovo je bolesno. I ovo normalno punite, vidite, možete da pojačavate. Evo vidite ovo, gledajte. A pazite ovo grije, pazite, znači ovo baš vruće bude. Znači ovo je bolesno. Šta ima? Ima 4 moda rada. Ima, znači, normalno kao onako malo slabije svjetlo, ali pogledajte. Dođi vam. Evo ovdje je skoro potpuni mrak. Pogledajte. Potpuni mrak skoro. Evo, imate ovaj mod, imate ovaj blink mod, imate SOS. Ovo je kod zapravo, mod za poziv u SOS. Znači imate ta 3 moda. Ovo mi je najjači mod ovako. Znači ovo može da služi za šumu, za sve. Uglavnom, i šta još? Ja bi ga u slučaju, primakti slobodno, u slučaju vidite ovdje imate ove oštre. U slučaju da vas neko napadne, također možete da ga nabodete ovim u glavu. Ne, ozbiljno, to je tako, zato napravljeno. Da ga nabodete u glavu ili neku životinju. Napadne vas neka životinja u šumi, vi ga nabodete ga ovako. Dobro je. Ljudi, večeras ćemo ovdje spavat. Daj mi tog mesa vamo. Ljudi, ja sam Juka Ska Juka. Mi se vidimo u nekom od novih klipova. Napolju je -1, -2, spustila se temperatura. Ne znamo kako ćemo noć da preživimo. Imamo ove ovdje. Kako se zovu ovi? Pomozite mi reći. Termalne ove kurce. Tako da, braćo moja, izvinjavam se ukoliko sam onako u čudnom nekom fazonu, ali voli vas, brat, nemojte se sekirati i nemojte žest žut snijeg. Hvala što ste odgledali ovaj klip do kraja. Ljubi brat, voli brata, mi se vidimo u nekom od sljedećih. Ćao, brat.